Nisam skoro šetao ovim kao. Sve se nekako promenilo. Obaveze. Nekakve drugačije ciljeve. Snimao sam ili pokušao da snimam dvorište u Prvomajskom cvetu. Mislim da nema lepši naziv. Cveće u cveću. Tako mi je palo na um, na cveće u cveću. Tako mi je na um palo da se zove ovo. U ovom objektu žive cvetići, predivna dečica. Vaspitačice naravno čine sve da se ta deca lepo osjećaju. Okova tamo u jednom delu crvene ruže. Rekao, pokušao sam da snimim dvorište. E, dvorišta treba srediti. Nije to samo problem direktorke Olivera koja ulaže maksimalni trud. Ovo je naš problem, gradski. Ovaj prvomajski cvet može da bude najlepši u Srbiji po svemu. Veliko dvorište, sve nekako sakriveno u ovom ogromnom drveću koje bi ipak trebalo malo da se sredi. San mi je da to bude sportski vrtić sa tartan stazom, sa onim preprekama gde će deca da izađu i sad vremena u saradnji sa nekim profesorom fizičkog i vaspitačicama, naravno, po njihovim predlozima, da se deca odgajaju i na takav način. Naučit će deca 1000 pesama, ali odavde moraju da izađu, da su im kičme prave, da nemaju ravne tabane, da su im zdrava pluća, da su radost. U igrama, u sportu, deca su najradosnije. Evo, pogledajte, ovo je ogromna velika šuma i sigurno da drveće nikad ne treba seći. Ali ima tu dosta toga što nije u funkciji. Tamo unutra nema sunca u dvorištu. Svuda je hladovina. A znate onu pesmu iz one rock opere? Daj nam sunce. Eto, to je moj prvi utisak. Koji je vaš utisak, što bi rekla gospođa Olja? E, moj prvi utisak je dajte više sunca ovom vrtiću i gledajte u budućnost. Evo dodatak na prvu priču. Cveće u cveću ili ono, kako beš, dajte nam suncu. Nadam se da ću se bez posledica, evo ih, koprive, probiti. Ovde može svašta da se nađe. Evo. Kako divno dvorište. I ova žica. Koje dvorište ograđivo bodljikovom žicom mesta? Dvorište vrtića. Evo, pogledajte. Predivno. Bela breza. Zdravo je.
Matori Dragan, šta radi. A da ćemo mi znati da sačuvamo, to je pitanje. Da ne idem sada do Pečurke da je snimam kako je sva ovo jađena i polomljena. Ajde ovo dvorište, pogledajte ove svetiljke. To ne radi garantovano. Eto, to je. Obraćam se Vladanu Vasiću, kome bi drugom. Ovi drugi oko njega to primiš na jedno, izađe na drugo. Gradonačelniče, prošetajte ovde, dođite. Prošetajte ovim dvorištem. Dođite da uživate malo i da vidite šta treba da se uradi. Pozovite ove stručnjake, one za zelenilo, arhitekte, ne znam koga sve, pedagoge, i pitajte ih šta treba ovde uraditi da ovo cveće unutra cveta još radosnije.